pravý priateľ. O, zaista sa nádam, da je drugar Zeka kod kuće. Hej, Zeko! Zeko, je li sve u redu? To je Pu! Ne, i opet ne. Ovoga puta sigurno neće moći da uđe. Hvala, Medo Pu. Meda Pu! Kako si uspeo da uđeš? Sporedna vrata su bila otvorena. Sporedna vrata? Baš sam prolazio vuda i mislio sam, ako ti ne pravim problem, da li bih mogao... Da pozajmiš teglicu meda. O, da. Vidiš, izgleda da je meni ponestalo. Ali ti već 8 dana pozajmljuješ od mene med, Medo Pu, i ovaj... I meni je upravo nestalo meda. Ali, Zeko, pa eno tamo malo meda. Gde? Ovde. Mora da si ga sakrio sam od sebe. Sreća da sam ja naišao da ga pronađem za tebe, Zeko. Molim te, hoćeš li da mi daš samo malčice? Ah, dobro. Oj, mislio sam malo više od toga. Toga sam se i plašio. O, hvala ti, Zeko. Nema na čemu. Ovo je već stvarno previše. Zdravo. O, Iare! Evo, to si samo ti. Izvini ako sam te razočarao. Ne krivim te što odlaziš, sigurno sam mnogo dosadan. E, ne, nije reč o tebi, Iare. E, ne idem ja stvarno, samo se pravim da idem. I tako kad Pu ponovo dođe da traži med, misli će da sam otišao. Zašto bi to radio? Zato što mi je taj medved smazao sav med iz kuće. To je on! Ja moram da se sakrim! Zdravo, Iare. Ćao, Pu. O, čoveče, opet je prazno. Vreme je da posetimo dobrog drugara Zekana. Moj super drugar Zeka odlazi? Da, ostao je bez kuće i meda. Kuće i meda? O, Bože, to je strašno. Moj dobri prijatelj Zeka ostaje bez kuće i... Zakleo se da ga više neću posjetiti. Stvarno? Da. O, jao meni. Moram nabaviti jednom Zeki nešto meda i onda neće morati da se seli. Ovo je totalno blesavo. Ali, Tigre, ne želimo da se Zeka oceli. Osim toga, ti ćeš biti perfektna pčelica. Imaš prave šare, vidiš? Medo, druze, u pravu si! Ali, šta ja treba da radim, Pu? O, samo se pravi da si cvet prasline. Tigar će zujati oko tebe, ubeđujući prave pčele kako divno mirišeš. I kada one slete da te pomirišu, ja ću im pokupiti med. Okej, drugar, krećemo! A bez, a rockin' rockin' bez, a bez, a weez, a workin' makin' biz, subtelly med jazz! Psst, Tigre. Ha? Tigre, možeš li malo više da zujiš u ritmu, džeza? On hoće džusku! Ma nema frke medo drugarčino! A bas, a bas, a bas, a beats, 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 a beats, a beats, a beats, beats, a beats, a beats, a beats. Ne bih da te delujem zabrinuto, Tigre, ali... Ma, super si, pratline! Samo se drži tih hladica! Ali,
čele mi boliciju. Imamo te, druze! Mama, misli nam nešto lepo. Možda ovo radimo na pogrešan način? Ups! Za malo. Promašio sam za tlačicu. Vidiš? Prosto ko pasulj. Hvala ti, Dabre. To... Reci, Medopu, zašto uopšte želiš da prokopaš ovo drvo? Da nabavim med za Zeku, naravno. Moram da mu uzvratim za svu ljubaznost i da ga odgovorim od selidbe. Dobre, izgleda da sam nešto našao. Znam kako ćemo da se otarasimo od tih gnjida. Idemo dole. Čorcokak, to je zamka. Uhvatili su nas. Jel možeš da nas iskopaš odavde? Samo još malo i stižemo do svežeg vazduha. Ili do dna jezera. Beži! Gledaj, med. Pogledaj, prasline. Čitavo burence meda za našeg drugara, Zeku. O, ne. Oj. Epa. Moj mali frik je upalio. Meda pu nije pozemljivao med ceo dan. Zdravo, Zeko. Ne, ne opet. Nemam više meda. Znam, zato sam ti doneo. Ne, ovo je poslednja kap. Ako tebi med znači više nego naše prijateljstvo, onda... O, Bože, jo, žao mi je, Zeko. Doneću ti još meda, odmah, samo ne odlazi nigde, molim te, molim. Med, pu je doneo med, za mene. Pčele, med, nema više meda, o, molim te, ne odlazi, molim te. Ostani se nama, doneću ti med. Obećavam. Obećavam. Sasavi meda. Zdravo, Zeko. E, uzvoli, uđi, Medopu. Baš mi je drago da te vidim. I meni, Zeko. Doneo sam ti malo meda. Sad ne moraš da se seliš. A, doneo si med. Kako si divan. Baš sam ostao bez meda. Mislim da je pravo vreme za... O, da. Hvala ti, Zeko. Možda samo malo da probam. Ti si stvarno pravi prijatelj. Tako je, Medo.
Tako je.